Pevačica Ana Bekuta pred koncert bila je u jakim bolovima pošto je uganula nogu. Pa ja sam u decembru imala dve nezgode. Prva je bila kada sam krenula na predstavu o Lepoj Breni. Izašla sam iz taksija i sa štiklom upala u rupu koja je bila na putu. Polako sam ušla u pozorište i u toku predstave noga je počela da mi otiče. Krenula sam kući i stavila određene stvari na nju jer sam imala dan za danom koncerte i morala sam nekako da riješim problem. Ujutro je splasnula noga, ali bolelo me nekoliko dana. 7 dana posle toga okliznula sam se u restoranu i uganula i drugu nogu. Ta noga me bolela jako nekoliko dana i istina je da sam na koncertu pazila kako hodam, pošto sam imala bol. Hvala Bogu da je to iza mene, ali oba puta kada sam pala bila sam u istim cipelama, otkrila je pevačica kroz osmeh.